Na današnji dan, gospodine Vasiću, demokratska opozicija napravila je pre tačno 15 godina jedan veliki politički prevrat i došla na vlast. Današnji dan se pamti, evo da kažemo, da se prisjetimo, mada podosta je vremena prošlo, tada ste bili relativno mlad čovjek, čovjek iz privrede. Šta je to što je vas tada u to vreme opredelilo da se bavite politikom? Ja sam još kao student pratio i učestvovao u svim studentskim protestima. Posle završetka fakulteta i posle te čuvene 96. godine, kad smo imali takođe jedan veliki građanski bunt i energiju, malo sam se povukao i zaposlio se, ali naravno da sam učestvovao u tim izborima koje su bile 2-3 nedelje pre 5. oktobra, bio sam na listi DOS-a kao kandidat za odbornika i naravno da sam propratio i sa jedne druge drugog ugla, dakle direktnih učesnika u tada lokalnim izborima i taj 5. oktobar. 5. oktobar je zaista jedan veliki značajni datum za posleratnu demokratiju u Srbiji, neka vrsta prekretnice višestranačja. Obeležen je padom Slobodana Miloševića, ali mislim da ima i razne druge stvari osim pobjede Vojislava Koštunice. Dakle, izašli smo iz jednog postkomunističkog perioda u period prave demokratije, sa velikim pitanjem sada 15 godina posle da li smo mi to kao narod i kao država iskoristili. Mnogi su se, među njima i ja, vrlo brzo razočarali u ostvarenja 5. oktobra i u proklamovane ciljeve, ali izgleda to nije jedino i u istoriji razočarenja u Srbiji. Nadam se da ćemo ipak, evo 10, 15, 20 godina posle toga uspeti kao narod da izvučemo mnoge pouke, jer istorija ne traje, niti se stvara brzo, nego se pouke izvlače upravo tako iz više decenijskih iskustava. Dakle, nadam se da ćemo izvući neke pouke da bi Srbiju nadalje unapredili. Ja sam hteo da vas pitam, da li se petooktobarski duh zadržao, međutim sami ste rekli da je posle toga došlo do jednog primetnog razočarenja. U čemu se ono ogleda? Pa vidite, možda i ta nada koja je probuđena neposredno pre i neposredno posle 5. oktobra bila prevelika za prilike u kojoj se tad Srbija i mi kao privreda, kao obični ljudi u kojoj smo se nalazili, ali je očigledno ta nada bila probuđena u ljudima. Svi smo mislili da ćemo vrlo brzo početi da živimo bolje i svi smo mi možda previše očekivali od tadašnje političke i intelektualne elite, koja očigledno, bar po mome, u sticaju tih istorijskih okolnosti koji su vladali i u međunarodnom okruženju, pa i u Srbiji, nije bila dorasla tom zadatku. Tako da vrlo brzo posle 5. oktobra ta elita koja je vodila Srbiju i koja je vodila mnoge gradove u Srbiji, po meni, a to se čini mi se i pokazalo, nije bila dorasla tom zadatku. Nismo imali nekog novog Nikolu Pašića koji je mogao da povede Srbiju napred, iako su se mnogi trudili, ulagali mnogo energije u to, i ta velika nada koja je probuđena kod ljudi nije bila propraćena adekvatnim rezultatima, se pretvorila u razočarenje. Da li to znači da Srbija nije bila zrela da napravi sistem, a da zapravo ne traži kult ličnosti i vođu? Pa to je verovatno suština vašeg pitanja koji možda se pretoči u odgovor. Dakle, mi nismo imali sistem koji rađa vođu, ali i svaki narod u nekim istorijskim prekretnicima mora da ima vođu da bi iskoračili napred. Dakle, tog 5. oktobra mislim da je narod vodio bunu, a tako bih je nazvao, a da ljudi koji su vodili, bili predvodnici, nisu bili dorasli zadatku. Ono što je svakako jako važno za svaku zemlju jeste ekonomija, odnosno privreda. Upravo u to vreme došlo je do velikih promena i moram da kažem da čovek koji je pratio to vreme kao novinar ekonomsku rubriku, da je zaista bilo veliko uživanje videti te mlade ljude poput Gorana Pitića, Aleksandra Vlakovića, da ne nabrajam sada više Dinkića i tako dalje, Đelića, ali ipak očekivanja nisu ispunjena. Pa mi smo tad pristupili nekoj radikalnoj fazi ekonomije, da ništa pre toga nije bilo dobro, da odmah moramo da promenimo direktore i rukovodstvo u društvenim kompanijama i da pristupimo radikalnoj privatizaciji. To očigledno nije bilo dobro.
to je bilo možda i nezabeleženo u novijoj istoriji u okruženju. Dakle, ponovo nismo kao narod iskoristili iskustva drugih kako da učinimo ekonomiju stabilnijom i zrelijom, nego smo hteli radikalnom privatizacijom, koja se evidentno u mnogim slučajima pokazala kao neefikasna. Pretvorilo se to u prvobitnu akumulaciju kapitala, a ne u razvoj nekih sistema. I sad lako je biti pametan 15 godina posle, ali pitanje je pravo šta i kako napred. Ovo što je bilo je iza nas, šta i kako da iskoristimo pogrešne greške, nasleđe, okruženje, stanje privrede i društvo ovako kako jeste, da nešto napredimo za buduće generacije, ako smo mi u srednjim godinama neki dobar deo šansi propustili. Upravo ste nametnuli pitanje, kako vi vidite Srbiju dalje? Pa Srbija se ponovo nalazi u nezgodnom geopolitičkom položaju. Sad se pojavljuje neka blaga situacija da li smo proamerički ili proruski, da li smo za Evropu ili ne. Mislim da je vreme da Srbija ponovo redefiniše svoj status, pre svega imajući na umu cilj, a to je napredak Srbije. Da li ćemo to uspeti? Ja mislim da je to veliko pitanje za ljude koji vode ovu zemlju. Mislim da i oni imaju blage dileme, ali ako uzmu obzir šta se sve dešavalo u proteklom periodu, ja mislim da i moramo jednostavno da budemo optimisti, mislim da Srbiju čekaju bolje dane.